Hej, ti nisi subscriber, to je baš tužno, jer pokušavam da dobijem 200 subscribera, tako da ljudi pomozite, ne budite lenji, kliknite subscribe dugme sa zvoncetom i uživajte u svim mojim klipovima, pridružite se u moj arku. Ljudi, škola je završena, kao što vidite, nema niko u učionici. Zbogom školo, nedostajećeš mi. Ljudi, vi nemate pojma koliko je hladno. Sada prolazim normalnim putem. Prehladno je. U svakom slučaju, ljudi, dobrodošli u prvi vlog na kanalu. Mislim, nemam pojma da je prvi, a uglavnom radit ću jedan serijal vlogovi posle škole. Ne znam kako ću ih nazovem. Nekako ću ih nazvati, ali ne znam kako. Uglavnom nazvat ću ih i danas idem do parka nešto da drugu, nije bitno kome, pomognem, tako da čujemo se kad stignem tamo. Ljudi, evo me u parku, tu sam da pomognem nešto drugu, tako da neću ovdje mnogo da snimam, samo da kažem da sam ovdje, kao što vidite, u parku, u gradu Požarevcu. Tako da ljudi, uglavnom škola je gotova za danas, sada, pošto autobus mi je tek u pola 8, a sad je tek ima oko 5 sati, pola 6, nemam šta da radim, tako da malo ću se šetati po gradu, poslije ću ići malo u Win-Win, neplaćena reklama, da pitam našu za neki mikrofon Jenki za streamer, ali ovako ljudi, gledajte moje streamove, nemojte da zaboravite, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal, volim vas sve puno. Upravo smo u centru, te se približavamo se centra, ljudi, izvinite što smaram, ali stvarno nemam šta drugo da radim, kao što vidite, samo prolazim i ne radim apsolutno ništa, samo sve šetam. Posle će mi doći moj najbolji drug, malo ćemo se družimo, posle možda dođu još njih i tako, čekamo dok ne krene kući, ali to neće skoro, tek u 8 sati će taj autobus da dođe. By the way, mnogo je hladno, znači ruke su mi se smrzle, ali ono, za vas ću raditi sve, a vi me podržite tako što ćete subscribe-ovati i lajkovati naravno. I ljudi, molim vas, nemojte u komentarima pisati Cape, loš vlog, ništa zanimljivo, ovo ono. Ljudi, šta ima zanimljivo da se radi u gradu Požarevcu, još kad si sam, šta hoćete, da jurim pse lutalice, pa vi niste normalni. Tako da ljudi, nemojte to pisati, umjesto toga lajkujte. I ništa ljudi, sad čekam druga, nemam šta da radim, tako da ono, čekam. Ljudi, to je to, došli smo i dva drugara, evo su ovdje iza, a sad idemo malo da jedemo nešto. Čuli ste ga, tako da idemo da jedemo, pa onda ćemo se još malo šetamo i da čekamo autobus za naše rodno mesto. Sad ulazimo u Win-Win da pitamo za taj mikrofon Jenki koji sam davno tao da kupim, ali nikako da stignem da ga kupim. Tako da vidimo šta će mi oni reći. Dobar dan. Samo da pitam što se tiče mene zanima, vidio sam kod vas u oglasu Jenki mikrofon, onaj sa rukom. Može se poruči. Može se poruči, znači, a nema ovako trenutno na stanju. Ne treba učiš ništa tako. Dobro, prijatno doviđenja. Zahvaljujem. Tako da ljudi, čuli ste, nemaju trenutno, ali može da se naruči. Isto cena kao i na internetu, ovo je nešto sere, ne znam ni šta sere, ali uglavnom sad trenutno ićemo malo do Stop Shopa, nešto ćemo imati da jedemo, gladan sam, tako da ajmo da idemo da jedemo. Ljudi, još se šetamo kao nešto ovo i uskoro idemo da jedemo. Tako da, nadam se, ako vi ste vi ljudi gladni, lajkujte i dobit ćete vaš burek. A šta ćemo burek? Pljeskavica bre, kakav burek? Pljeskavica je vama treba. I tako ljudi, sada još se šetamo, idemo ka Stop Shopu. Imamo još da pređemo oko 500-600 metra. Ajde, i tako. Tako da ljudi, sada idemo u Stop Shop malo da još se šetam, tako da ono, još se šetam. No Đanino party. I ovdje tu kod mene isto jedan moj dobar drug zvani Milojca. I tako, svi mi se smeju, lepo je to, vrlo lepo. Pozdrav ljudi, ja sam Cape, ako niste čuli ja sam poznat. I ono kao, za sada samo prolazimo, šetamo se i dalje jer nema što da radimo. Uglavnom uživajte u nastavku ovog vloga. Mi ćemo snimamo dok ne krenem ka kući, to jest dok ne uđemo u autobus i dok ne izađemo iz njega. Tako da ono kao nešto... Pravi ljubov svećani. Tako. Evo ljudi, stigli smo, tamo je Stop Shop. Ići ćemo u Lidl. Evo uglavnom ljudi, idemo u Lidl, tamo je Stop Shop. Sada prelazimo pešački, sad će da me zgaze. Beograd, pešak. Ja sam pešak.
I tako nešto. Tamo je Dis, ni ne vidite, ali ajde, evo ga tamo. Ovdje je moj brat Nikola, ovdje je moj brat Nođanino party po 7-8 put. I tako ono, ljudi, evo, stop shop. Vidite kako je lepo ukrašen. Uglavnom sad idem u njega. Peco, kad će vlogmaš? Vlogmaš neće skoro. Ovo sam napravio neki serijal mini kao nešto dan poslije škole, ili ne dan, možda sat poslije škole, ne znam kako ću ga nazvati. Uglavnom nazvat ću ga bilo kako, samo da bude dobro. A vi do tad ljudi lajkujte, šerujte, subscribeujte se na mene, zapratite ovih dvojicu na Instagram, bit će tu negdje valjda, ne znam, vidjet ću možda. Uglavnom, tako da ono, počela ruka opet da me boli. Ali ono, boli me što me boli ruka. I tako, evo. Kada nismo umrli. Nesponzorisana reklama da je nađem. Lidl, kao što vidite. Lidl. Ljudi, uzeo sam nešto. Krofna, ljudi. Ljudi, ništa sada. Čekamo da kupimo to što imamo. Ali neće skoro. I dalje čekamo. Ljudi. Ćao. Evo, upravo smo izašli iz Lidla. I tako. Kupili smo krofnu. Tako da ljudi, evo, kupili smo to što smo imali. Sada idemo da sedemo, da jedemo ko ljudi. I posle još malo će šetamo i čekat ćemo naš autobus. Ljudi, makina. Ljudi, totalno ne kršimo zakon. Radimo normalne standarde kao i normalni građani. Ljudi, stigli smo tu. Sad ćemo malo jesti, ovdje smo mi. Pozdrav za sve verne fanove, capete. Tako da, ljudi, Stašo, nemoj više se svađamo, alu. ste ga čuli, nemojte svađate, ti Stašo, tebe gledam. Bez hejta. Tako je. Tako da, ljudi, sad ćemo da jedemo. Se zajebo. Hteo da svrati kod njegove ljubavi, ali nije. Zato što mu je... volim te, bebo. Čuli ste. Zato što ga mrzi. Ne voli ga, a on nju voli, znači mnogo. Ljudi, jedem sad krofnu. Desno, Mililo. Samo zdravo. Jedan jedini Cape i Nikola. Jadno. Koji njih. Bitam se ne. Nadam se da uživate, pošto ako vam svidi ovaj vlog, nastavit ću još. Znači počnemo onda od ujutru. Tako da ljudi, lajkujte, nemojte zaboraviti i ono kao. Prijatno. Ljudi, pojao sam svoju krofnu. Čekamo da padne telefon. Tako ljudi, sad čekat ćemo da ovaj buzdovan pojede. Ćemo šetati malo. I tako. Idemo. Ljudi, jelo je gotovo. Tako da, idemo tamo. Negde tamo. To su ovi dva. Nebitni. I tako. Ljudi, hrana je završena. Svi koji gledaju vlog, želim da lajkuju, šeruju i šta je Django? Subscribe-te mi na kanal uglavnom u svakom slučaju. Šetamo, nastavljamo. Vole vas Janisa. Voli vas Đani, voli vas Nikola, volim vas ja naravno, capi. Odslušajte moju novu pesmu, nova pesma Kida, znači morate da je slušate. Ljudi, napustili su me. Pederi, pogledajte ih, napustili me. Sram ih bilo. Ljudi, evo, došli smo u parku. U parku. U parkiću, ovdje je Nikola. Stigli smo na stanicu.
Ulazimo u stanicu. Šalter, kupujte kartu, mi ne prodajemo ovdje. Doviđenja, prijatno. Ljudi, tako da to je bilo to od vloga. Ja se nadam da ste uživali. Ja upravo smo izašli u moje selo, tako da ljudi, završit ću brzo zato što pada kiša. Vidimo se u sljedećem vlogu. Ako želite, lajkujte, šerujte, subscribeujte se i vidimo se. Ćao!